od trenutka kada se probudite. I mi smo budni. Ne morate previše da se trudite. Naša tehnologija je svuda oko vas. Energija je osnovno ljudsko pravo. Pravo da je sprovodimo na mesta gde je ranije nije bilo. Za ljude u pokretu, mi pretvaramo sirove podatke u informaciju zarad boljeg funkcionisanja i veću efikasnost gradova. Svakim danom svetu je potrebna pouzdanija energija. Ali resursi su ograničeni. Stoga primenjujemo bolju iskorišćenost onoga što nas okružuje. Stvaranjem čistih i održivih energija kreiramo bolju šansu za budućnost. Dok pomažemo industriji i produktivnosti, nikada ne zaboravljamo ono najbitnije. Ne poznaju nas svi, a neki su nas možda i videli. Ali mi smo svetski lideri u upravljanju električnom energijom i u automatizaciji. Mi smo Schneider Electric. I u svemu što radimo, mi ćemo se pobrinuti da čak i dok spavate, life is on.